Ja sastavio, Koje si ti sastavio? Prozor. Ovo. Šta si ti sa... Budale si tu metio vrata. Pitaj. Ma nemoj srat. Ajde, da. Nemoj me zajebavati. Jebeš mate, uzet ću moje sad kofre. O tebi otiću. Ne. Ma, odi, pitaj svog čaču. Ko je sastavio? Ti si sastavio. Jesi. Znam da se posađe, jebi ga, kad smo ovo radili. Pa tu metio vrata, bila stepenice. Mjesto vrata ovdje metio tu. On to ovako. Aha, ovo levo. Drugo. Šta levo lažete? Da ti, bebe. Ko je to kroju već ja? Pa da leta. Pa ja kad su se posađali, jebi ga posađali. Tu je prozor stavio ovdje. Ja. Ja iz Ragov tu. Šta si ti? Čača. Šta si? A vas ja sam ti rekao, jebi ga, ne možeš živjeti više, jebi ga, ne znaš, nemaš pojma. Šta si ti? Drago je pa naručio. Pa pitaj Dragu. Ma daj džubrenu, pokvaren. A šta si? Neka sam džubren. E, jesi, pokvaren. Neka sam piza. Neka sam piza. Do. E, evo, i prozore si montirao. Mog i balkon si montirao. Ko je prozor? I ovaj prozor si montirao. Pa ti nisi prozor, ovaj ni montirao. Ko je? Ne može vaš. Pa stakla nisam montirao, to je Dragu. To je stakla. Ma došlo. Kura, to je ovaj. Ko? Montirao iz ovoga. Ko iz broda? Nama lagat. Stakla je Drago naručio. Ovaj. Kako se zove se? Mašto je poginio u Mercedesu. Tu je bilo ovaj. Prozor je... Drago, ti, Marko. Ha, stakla je Drago izmerio i stakla je došao letio. A imao je sve gotovo. Kako se zove ovaj? Ovo je balkon i ovo je prozor gore i ovo od birova prozor. Ko je to done? Ti. Ja i on, jebo, ti montirao, ja i Drago. Ko je donao? Ja i Drago. Ko je donao to, ma, ovo sve? Ma idu u pičku, ja bem ti. Ovo neću ovaj. Nema, ja dobro je, nisam. Ja i Martin iz Mrzovića. Pa znaš kad smo tovarili u Njemačkoj? Sve smo tovarili. Jebo ga ti. Ono za pranje. A prozor ti nisi... A uzeli se kombi od ovoga. Ti nisi prozor. Uzeli kombi ti od... Ti ovaj materijal nisi dovezao. Ja i Mati smo dovezao. A, pičku materijal, ja gledam... A šta lažeš? A ti još šta? Evo, ja lažem. Šta lažeš? Drago ispizio u Zagrebu. Koga? Jednog čovjeka što mu je svirao, znaš. Ma nema lagati. A ovo materijal su ja i Mati dovezao sa prikolicom. Pitaj se, čaši. Pa daj nam, još što lažeš, jebote. A jebote. Još što se hvališ, jebote život. Pa ti stvarno imaš studiju za laganje. Drugo je studiju. Ej, ja mislim da ti imaš. Ja nemam. Ajde, kurac, jebe ga, ja se nikad nisam hvalio da se ja dragilo u Šrafci. A ja i Drago dolazili, idemo kod tebe u Njemačku. Nemoj me zajebavati. I šta smo vozili? Ne, nisi ti ni bio. Bio u Njemačku. Šta smo se vratili? S čime smo se vratili? Sa ovom dizalicom, što je Štule prodao Dragi. Pa te džubre. Ti meni kažeš džubre. Pa ti si džubre. Pa ovaj materijal nisi ni dovezao ti. Ko? Pa dovezao Drago. Nije ni Drago ni došao. Drago je... Mi išli na granicu došli, znaš. I bio jedan iz ovoga kurca tu, kako se zove? Ja, ja, te živa. Sad to lažao taj. I sad ovdje mu jebi ga, a donesu materijal, dao je ovo, znači. Elektromaterijala u pitu. To smo, to se ti vozio. I onu za pravolicu. Elektro, da. Žice. Ko je sve prozirao tu, ko je to napravio? Ja. Ti je. Jebe ti, jebate ona mrtva materi otac. Evo, pa šta je bilo? Što lažeš. Ma kako? Ko je ti montirao to. Vrata si tu montirao i ja odustao od tega. Vrata, on priča o vratima. Pa jebate, nisi ni znao montirati. Ma šta nisam? Ma di si znao montirati? Ma ova iz Bosne, iz Slavonskog Broda, jebe ga ona. Ma nikad nije mi došao kad smo mi montirali.
No, je u sebi. Ali napisao, vidi ga. Ma, nemoj srati. Nemoj da da srati. Ja, koliko se ja ti prozora montirao u Njemačku i ti e, meni sad. Pa sad. Tebe, tebe mali, ti to vidi, ti zbog. Da, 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 da. Tebe mali, da, pusti, Tito, ti si montirao. Ti si montirao sve. Ja ti, ja, šta si ga pitao? Ko je prozor ovo tu? I zidao. Ja zidao nisam ništa. A je sam te ja... Ovo, ovo materijal, to se ja krojio u Njemačku. I to smo dovezli. Ja i Martin iz Brzovića. Evo ovo zadnje je bilo. Prvo smo dotrali prozore. Njegov tata je... Prozore zinio, i balkonske. Mi smo tu... Ovo je balkonski, ovo je zato je... Nije bijela. Već kasnije je tata naručio. Ona sam donao, to je zadnje bio. Neću, na ovom balkonu. To je bilo zadnje.